Dobro večer ljudi, kao što vidite, prošlo je 12 sati, mi vam večeras igramo jednu jako dobru igricu za dečake, normalno. Need for Speed Underground, jako dobra igrica, možete skinuti preko Extra Cafea. I tamo imate dosta dobrih igrica, ali hajde da se vratimo na ovu. Idemo prvo zeleni auto da isprobamo. Tako, on ide dobro. Jeste da je najsporiji od svih četiri koje trenutno imamo, pošto skoro smo počeli igricu, tako da ne možemo baš proceniti da li može da se dobiju i drugi automobili, ali hajde da ga isprobamo još jednom, da idemo na neki malo kraći put. Ona je udarac, nema veze, samo ćemo nastaviti. Drugi auto je sivi, hajde njega da isprobamo. Dobro je, znamo da je brži, mislim mi bar, a za vas ne znam, za moje subscribere ili drugove, kako god, ali jedan od najbržih, možda čak i najbrži, ali ne zna se, ima jako teške protivnike.